Dođi ovamo. Ma neka ostaće ovde. Ajde kod nas da slušamo žubor vode. Ma neka ne mogu. A što ne možeš? A šta ti je? Ma ima ova ograda. Poštovani gledalci, dobar vam dan. Dobrodošli na kanal Artefakt Markt. Moje ime je Nenad. Kao što ste u dosadašnjim nekim epizodama navikli, na ovom mestu ovde stoji 3D štampač, o kome smo već dosta toga rekli. I to je bilo u principu nešto vezano za najmoderniju tehniku što se tiče štampanja, 3D štampanja i tako to. Međutim, upravo u ovom novom serijalu koji se zove Kako napraviti, želim da vam objasnim i da vam pokažem da vam nije potrebna najmodernija neka tehnika da biste napravili nešto što je, da kažemo, lepo. Možda čak i korisno. Jer ja sve ovo koristim za igranje, na primjer, igrica kao što su Dungeons and Dragons i Warhammer i ostale. Jednostavno tabletop igrice. Evo, na primjer, što se tiče ove ogradice, to je sve ručno pravljeno. Što se tiče ove male crkvice ili građevine ili ove neke kapije, sve je to napravljeno potpuno ručno, bez ikakvih nekih velikih modernih uređaja. U tom, znači, novom serijalu koji se zove Kako napraviti, pravit ću neke epizode koje su dugačke jednu epizodu, nešto ćemo da objasnimo u 2 epizode, nešto u 3, u zavisnosti od toga kako je šta komplikovano. Jer ne želim da vam bude naporno i suviše nekih informacija. Želim da bude sve ovo, da kažemo, korisno i zanimljivo, interesantno. Tako da, za ovu prvu epizodu koju planiram da vam pokažem kako se pravi jedna ovakva kameno-metalna ogradica, nju ću da podelim u 2 dela, da jednostavno ne bi bilo suviše. Međutim, postoje tu i, na primjer, neke stvari koje mogu da objasnim u jednoj epizodi, kako se prave ovakvi stubovi od cigli ili ovakve neke podne ploče i tako dalje. To sve može da se nauči u jednoj jedinoj epizodi. Tako da, za ovu prvu epizodu u emisiji Kako se pravi, idemo sa kako napraviti ovakvu metalno-kamenu ogradu. Pa idemo. Pošto smo odlučili da napravimo ovu ogradicu, potrebna nam je skica sa tačnim dimenzijama. Ja sam napravio stubove koji su dimenzije 65 mm u visinu i 26 mm debljine, a za postolje sam odlučio da bude debljine 5 mm i širine 30 mm. Pošto pravimo, na primjer, 10 ogradica, potrebno nam je 20 stubova. Ovo su moje dimenzije koje su samo primjer, a vi budete kreativni na vaš način ili probajte upravo ovo. Materijal za pravljenje stubova ove ogradice je stirodur. Za one koji ne znaju, stirodur je materijal sličan stiroporu. Dobar je izolator i u današnje vreme se koristi za, na primjer, izolaciju kuća i građevina. Trebalo bi da ga ima u svim dobro snabdevenim radnjama sa građevinskim materijalom i u različitim je debljinama i dimenzijama. Stirodur je dobar materijal za pravljenje jer
Kada ga isečete na određenu dimenziju, možete da ga strukturirate na ono što želite. Možete da imitirate strukturu metala, drveta ili, na primer, kamena, kao što ćete u ovom videu i videti. Stilodor može da se seče najobičnijim skalperom uz pomoć lenjira i zato ako neko od vas dece reši da seče ovo, a naravno to važi i za nas velike, pažnja jer je oštro. Deco, ako niste sigurni u ovaj deo posla, zamolite nekog od odraslih da vam pomognu. A ja ću u ovom slučaju sečenje stilodora da uradim sa Proxon Thermocut mašinom. Ukoliko nekoga interesuje više, može da pogleda opis videa o tome. Dakle, u ovom prvom koraku je bitno da stilodor isečemo na debljinu stubova koja je 26 x 26 mm i visine 65 mm. Pošto smo isrekli za svaku ogradicu paran broj stubova, možemo da krenemo dalje. Za nosače stubova smo odlučili da budu dimenzija 30 x 30 mm i da su visine 5 mm. Uzimamo stilodor i ponovo skalperom i lenjirom ili mašinom sečemo na zadate dimenzije. Preporučujem da se kod ovog dela iseče stilodor prvo na dimenzije 30 x 30 mm u obliku malih stubova, a zatim da ih sečete na njihovu visinu od 5 mm. Meni za ovih 10 ogradica treba 40 nosača. Za svaku ogradu po 4. Pokazat ću im druge varijante za koje su vam potrebne manje nosača, ali o tome ćemo kasnije. Kada smo i sve te nosače isekli, idemo na sledeći deo posla. U ovom sledećem koraku nam je potrebna šmirgla. Ja koristim ovde dosta grubu šmirglu, ali nije nikakav problem uzeti i finu ukoliko nemate drugu. Treba ošmirglati sve 4 strane gornjeg ili donjeg dela nosača kako bismo napravili malo nakošenu ivicu. To je potrebno uraditi kako bismo dobili estetski lepši nosač ili kapu, u zavisnosti na kom delu stuba se nalazi. I tako je svih 40 nosača. Kada smo završili sa nosačima i počistili sve za sobom, pokazat ću vam kako se radi strukturiranje stilodora u imitaciju kamena. Postoji više načina, a jedan od njih je sa aluminijumskom folijom. Treba uzeti određeno parče folije i saviti ga par puta, a zatim blago ispritiskati dok se ne napravi hrapava struktura. Sada uzimamo stubove i sa folijom jednostavno valjamo preko stubova i gle čuda, stilodor počinje da liči na kamen. Kod ovog načina strukturiranja postoji jedna mana, a to je da se alu folija posle određenog vremena istroši, odnosno uglača potpuno, tako da nam više ne daje lep otistak na stilodoru. Ja zato koristim, verovali ili ne, pravi kamen. Možete da odete u dvorište i potražite neki lepo strukturiran kamen i onda ste dobili deo bitnog alata koji će vam trajati godinama, a uz to još i besplatno. Ja sam sa ovim mojim kamenom već godinama zadovoljan. Strukturirajte stubove pa da prelazimo na dalje. Da bismo dobili još bolji efekat kamena, možemo da koristimo ponovo skalpel. Sa njim jednostavno ponegde otkinuti parče od samog stuba i tako ćemo dobiti još lepšu imitaciju kamene strukture. Na otkinutim delovima možemo ponovo da koristimo kamen ili alu foliju za strukturiranje. Ne obraćajte pažnju da li će to da bude nešto manje ili više otkinuto,
Ni u prirodi ništa nije savršeno, a u stvari je baš onako kako treba. Kad završite to, prelazimo dalje. Ono što nam sada treba su najobičnije čačkalice i štapići od sladoleda. Znači, jedite sladolede i ništa ne bacajte. Naravno, oprati štapiće pre korišćenja. Uz to nam treba skalpel i jedan renjir. Ponovo budite oprezni i radite sa oštrim predmetima. Lenjerom i skalpelom treba štapiće iseći na pola kako bismo dobili gornju i donju gredu. Dovoljno da se jednom pređe i napravi urez u štapiću, a onda još par puta i bez lenjera. I štapić će pući na pola. Ono što vam u sledećem koraku treba je lepak. Možete da koristite lepak za drvo, univerzalni lepak ili lepak za pravljenje. U svakom slučaju lepak. Ja ću koristiti električni pištolj sa lepkom jer se brzo suši, što bih i vama preporučio, ali nije moranje. Jedino što ćete morati duže da čekate. U svakom slučaju lepak. Sada uzimate štapiće koje ste isekli i selotip trakom pričvrstite paralelno i na istoj uzajemnoj udaljenosti. Ja na podlozi imam iscrtano u milimetrima linije, tako da sam se po tome orijentisalo. Ali, ukoliko nemate podlogu, stavite štapiće na udaljenosti od 35 mm, mereno od spoljne ivice stranica. Ništa nije strašno ako i drugačije stavite, jedino je bitno ili bilo bi preporučljivo da i sve ostale koje radite na istoj udaljenosti, čisto zbog estetike. Kada smo pripremili štapiće i zalepili ih selotepom, sada čačkalice lepimo na udaljenosti od 10 mm. Kod električnog pištolja sa lepkom je prednost to što se nanešeni lepak stvrdne u roku od 10 sekundi i nema bojazni da će možda neka čačkalica da ode ukrivo. Ja ovde za orijentaciju opet koristim podlogu, ali i bez nje možete da kažete ovako. Sa donje strane čačkalice mogu da vire 10 mm, a sa gornje strane otprilike 20 mm. To je u ovom slučaju kako sam ja radio i ne mora uopšte da bude pravilo, već samo jedan primer kako se to radi. Na kraju krajeva pustimo neka mašta radi. Ako koristite neki drugi lepak koji mora da se suši, budite pažljivi da vam se u čekanju da se lepak osuši neka čačkalica ne pomeri. To su prednosti ovog lepka koji ja koristim, ali nije nemoguće i drugim uraditi. Sledeće je da spojimo stubove sa postoljem. Kao i u prošlom koraku ću koristiti električni pištolj sa lepkom, ali nije isključeno da možete da koristite bilo koji drugi lepak ili skoro bilo koji, sa tim što se vreme čekanja produžava. Namerno sam rekao skoro bilo koji, jer postoji neki lepkovi koji razjedaju stirodur, tako da postoji jedno generalno pravilo da na nekom parčetu stirodura koje vam nije bitno probate kako on reaguje na lepak. Premazati lepak i pustiti 20 minuta da odstoji. Ako se lepak samo osušio, onda je dobar i možete da ga koristite. Ako je stirodur upao i promenio oblik, onda ćete morati neki drugi lepak da potražite. Ja ću kod
pravljenja ovih stubova namerno neke ostaviti bez gornjeg postolja ili kape, da biste mogli da vidite kako izgleda i sa i bez i uporedite koja je vama vrsta lepša. Pošto sam jednu stranu držača izlepio, a na nekim stubovima je gornja strana ostala nestrukturirana, to bi sada trebalo da se doradi. Oko toga neću puno sada da objašnjujem, jer strukturiranje smo već prošli. Ili alufolijom ili kamenom. I uz to možete da koristite skabe. Bitno je da sve to izgleda kao kamen. Druge stubove na kojima sam ostavio oba držača, koji imaju kapu i postolje, moraju takođe da se strukturiraju. Samo morate da odlučite koja će vam strana biti dole, a koja gore. I evo stigli smo do poslednjeg dela ili ti operacije koju ćemo u ovoj epizodi obaviti, a to je da sastavimo naše stubove sa ogradom. Ovde bi trebalo voditi računa kod ograde koji deo smo odlučili da nam bude gore, a koji dole u odnosu na stubove. Treba gledati da sami šiljci od ograde dodiruju dno ili da idu skoro do dna, zatim položiti stub vodoravno i pažljivo pritisnuti ogradu u stub, kako bismo napravili mali otisak gde će ograda da ulazi u stub. Ako su rupe u stubovima već dovoljno dobre i velike, možete da ubacite lepak u te rupe i zatim i samu ogradu. Kada se lepak dovoljno stvrdne i prečvrsti ogradu za stub, ponavljamo proces sa drugim stubom, što znači videti gde treba da stoji ograda u odnosu na stub, zatim položiti stub vodoravno, uzeti otisak i ubaciti lepak u rupe, a zatim i ogradu i čekati da se sve to osuši. I evo sad možemo da vidimo jedan dobar deo našeg posla koji smo radili i da budemo ponosni na rezultate. Ograda je tu, izgleda već sjajno i da, budemo ponosni. Ovdje ćemo završiti ovu prvu epizodu, a u drugoj epizodi nastavljamo sa izborom boje, grundiranjem i redosledom farbi, pa zatim i lak. Ali o tome ćemo sledeće nedelje. Budite zdravi, budite kreativni i budite slobodni. Poštovani gledalci, i evo stigli smo do kraja ove prve epizode u serijalu Kako se pravi, koja je posvećena ovoj kameno-metalnoj ogradi. Nadam se da su vam neke te stvari sad mnogo jasnije. Ukoliko imate neka pitanja, ukoliko imate neke predloge, slobodno ostavite komentar dole. Ja ću vam vrlo rado pomoći i odgovoriti, tako da možemo da napravimo jednostavno
još neke stvari po vašoj želji. U sledećoj epizodi ćemo završiti ove metalne ogradice. Vidjet ćete kako se nanose jednostavno osnovne boje, kako se kombinuju farbe i na kraju kako se zaštiti sve to da bude pogodno za igranje, da se ne skida boja, ali o svemu tome u sledećoj epizodi. To je do skorog viđenja, a do tad vi budite kreativni, budite zdravi i budite slobodni. Puno pozdrava i vidimo se uskoro. Prijetno!